To je strašno bilo, pa ipak je to klasičan zasjedan mrak, znaš, škorpion, heklač, šta ja znam, to je praškalo na sve strane. Ja kad sam se vratio tu, to su bili potoci krvi, vriska, cika, izmasakrirani ljudi, povređeni, znaš, ni malo prijatno. Mada je to u tom trenutku nisam primećivao, ali vidio sam da mi je drug mrtav.